Zimka čokolade se prave od lešnika ili krave i toga nikad ne nedostaje. Međutim, kad ime Simka tuje, ja se setim i džanduje i onog ukusa što za njom ostaje. E zato slatka navika mi Simka postaje. Simka, vaša slatka navika. Uvek postoji zdraviji način. Uvek je moguće naći dovoljno vremena za važne stvari u životu. Uvek se može sačuvati više novca. Uvek postoji način da vaša hrana bude i zdrava i ukusna. Nova Cepter Masterpiece kolekcija. Najbolje posuđe na svetu. Cepter. Za dug i zdrav život. Kopernikus, kablovska televizija, vaš izbor. Uđite u Kopernikusov svet savremenih telekomunikacija, najatraktivniji domaći i strani, sinhronizovani ili titulovani kanali, sve vrste IT usluga, brzi internet, IP telefonija, interaktivna televizija. Kopernikus, kablovska televizija. Terapije, prečišćivač vazduha ubija viruse, bakterije i hrinje. Na poslu, kod kuće i prilikom rekreacije, efikasno deluje protiv respiratornih infekcija i gripa, štiti od alergije i astme i ubrzava proces oporavka posle bolesti. Trostepeni proces sterilizacije vazduha, za vazduh bez bacila. Cepter, čuvar vašeg zdravlja. E zato slatka navika mi Simka postaje. Simka, vaša slatka navika. Excuse me, sir. There's a Jack Reacher here to see you. Can I help you? James Barr. Od autora bestsellera Lea Childa stiže heroj koga je teško savladati. Bivši vojni islednik Jack Reacher, koga igra Tom Cruise. Kada naoruženi napadač ubije pet osoba sa šest kitaca, svi dokazi će ukazati na to da je krivac osumnjičeni u pritvoru. Prilikom saslušanja osumnjičeni će reći samo jednu rečenicu: nađite Jacka Reachera. Time će početi neverovatna potraga za istinom, a Jack Reacher će morati da se bori protiv neočekivanog protivnika i da upotrebi silu ne bi li sačuvao svoju tajnu. Novi film Jack Reacher naći će se u domaćim bioskopima od 3. januara. Baš u ovom periodu oko nove godine svi se nekako trudimo da se okrenemo jedni drugima, pa smo, rekla bih, možda i ljubazniji nego inače i jedni drugima dajemo poklone. Pa ako smo već tako otvorenog srca, hajde onda da mislimo možda i na onome kojima je pomoć nekako ne samo najpotrebnija, na koji će se možda i više obradovati našom pažnjom. Postoji mnogo domova za nezbrinutu decu ili mnogo domova za decu ometenu u razvoju. Naša ekipa posetila je dom u Sremčici. Praznično raspoloženje uveliko vlada u svim domovima. U ovom čini se više nego u drugima. I ne samo zato što ima čak 300 ukućana, već i zbog toga što oni umeju da se tako iskreno raduju životu. Dom za decu i omladinu ometenu u razvoju Sremčica novogodišnje je okićen ručno izrađenim ukrasima i nesputanim osmesima. Kod nas u ustanovi, vidjet ćete malo kasnije, već vlada praznična atmosfera. Oni su izuzetno zauzeti kićenjem jelke i pripremanjem ambijenta za goste koji će doći. Pa negde te svoje male i velike tuge odagnaju u neki ćošak svoga bića, koliko to se može, i bivaju zaista izuzetno srećni i radosni pred praznike, jer znaju da ih neće zaboraviti bajkeri, da ih neće zaboraviti mali veliki ljudi, ni Viktorija grupa, ni mnoge firme koje neguju korporativnu odgovornost i koje ih se sete, obraduju kroz ono što činimo, kroz otvaranje ustanove prema zajednici. Otvaramo vrata za sve dobre ljude i ljubavi je mnogo na svetu. Ne treba niko da je zadržava, treba jednostavno da je pustimo jedni ka drugima i onda je svet mnogo lepše. U brojnim radionicama korisnici svakodnevno razvijaju svoje veštine i oslobađaju svoju kreativnost. Nastaju tako ručno izrađeni novogodišnji ukrasi, čestitke, slike, nakit. Sve što se radi u radionicama jeste prilika da se izraze njihovi kreativni kapaciteti i jako je dobro što ništa nije ni pod kakvom prisilom. Dakle, svako od korisnika bira ono što mu je najbliže, ono što se uklapa u njegove sposobnosti, što prosto ne frustrira, a doživljava jednu
punu afirmaciju kada izađe iz ustanove, jer mi participiramo u zajednici zaista dosta i gosti smo na mnogim izložbama u gradu. U ovim toplim prostorijama korisnici doma uživaju u svakodnevnim malim radostima i iščekuju predstojeće novogodišnje priredbe. Obraduje ih i najmanja pažnja, pa će vam biti beskrajno zahvalni čak i kada im samo pružite ruku. Dragi dame i muškarci, polako se završava naše fitness tromesečje. Ukoliko želite vredno da vežbate naredna 3 meseca uz pomoć fitness trenera i gospođe Branke Mišković, naše nutricioniste, slobodno se možete prijaviti na jedan od 2 Facebook profila, Biljana Obradović, Biljana za vas. Sve ostalo vidjet ćete u prilogu koji sledi, budući smo za vas napravili mini presek. Danijela, Dragana i Marija, naše fitness kandidatkinje, u ovom fitness ciklusu skinule su ukupno 16 kg. Od toga Marija i Dragana po 2, a preostali uspešan rezultat od 12 kg pripada Danijeli. Dakle, moguće je osloboditi se loših navika, neaktivnosti i loše ishrane. Svi naši uspešni fitness kandidati imali su jedan zajednički imenitelj – jaku želju. Onda ni brojne poslovne obaveze, ni privatni problemi, ni saobraćajna gužva nisu prepreka. Nova godina dobar je povod za presek i promene. Tada očekujemo nove fitness kandidate koji će dobiti priliku da pod budnim okom trenera i nutricioniste ostvare možda i neko od novogodišnjih obećanja sebi. A kada govorimo o aktualnim izdanjima, u današnjoj emisiji vam preporučujemo knjigu Trešnje od olova, autora Saše Ignjatovića. Trešnje od olova. Nova knjiga Aleksandra Saše Ignjatovića kritika je našeg savremenog društva u mnogim njegovim oblicima. Pa zbog toga što su naši životi zapravo takvi i trešnje i olovo u isto vreme, naročito poslednjih godina kad smo dozvolili da te trešnje koje su stvarno bile, koje smo bili mi, dok smo bili mali i dok smo imali neki lep život u nekoj lepoj zemlji, dozvolili smo da nas ovo olovo koje nam se dešavalo u poslednjih 20-25 godina potpuno napravi jedan oklop oko nas i nikako sada da izađemo iz toga. Ja mislim da je već vreme da se oslobodimo i da krenemo ponovo da dišemo punim plućima i da budemo ono što jesmo. Za skidanje olovnog oklopa sa trešanja, kako bi se došlo do slatke suštine, kaže Saša, treba krenuti od sebe. On u svojoj knjizi ne daje rešenje, ali nudi podsticaj na razmišljanje i afirmaciju. U Trešnjima od olova pišemo stvarima koje svi mi znamo u stvari i u stvarima koje vidimo na televiziji, koje gledamo oko nas, koje čitamo u novinama svakodnevno, ali to onako prolazi pored nas i nedovoljno pažnje obraćamo i ne shvatamo koliko u stvari to kreira naš život ovakav kakav je. Kad bi uspeli malo da se oslobodimo svega toga, kad bi ono na 7 dana pogasili sve televizije, ukinuli sve novine i kad bi se bavili jedni drugima, kad bi razgovarali više, kad se ne bi komunikacija svodila na SMS-ove, tweetove, Facebooke i ostale gluposti, mislim da bi već za tako kratko vreme uspeli da prepoznamo koliko je kvalitetnija komunikacija kada je živa, kada je prava, kada se okružite ljudima koje volite, kad ste u jednoj atmosferi u kojoj možete da kažete nekom nešto u lice, a ne da mu pošaljete poruku SMS. I evo polako da sigurno dolazimo do kraja današnje emisije. Ukoliko želite da saznate nešto više o muško-ženskim odnosima, postoji nešto što vas zanima, slobodno možete pisati, a sve odgovore daće naš seksolog, akademik Savo Bojević. Slobodno pišite na jedan od 2 Facebook profila, Biljana Obradović, Biljana za vas. Molim vas, najvrednija stvar na svetu za mene sam ja. Zapravo, za mene su sada moji unučići, moja deca. Ali za vas ste vi. Najveća vrednost na ovom svetu. Nema veće vrednosti od vas i vašeg tela. I zamislite, vi nudite nekome samu sebe, svoje telo, svoju ljubav. Najvrednije stvari mu pružate. A onda budi idiot da kaže da ste laka žena ili da ste ovako ili onako. Umesto da to ceni, da se tome klanja, da vidi tu veličinu žrtve koju ste vi učinili, zapravo vi ste uzeli svoj deo kolača, ali on mora da ume da ceni ono što ste mu pružili. I mislim da je svaki muškarac koji govori ružno o osobi koja mu je sve pružila na svetu, onda, ili najveće vrednosti mu pružila, onda je to vrlo nisko saznanje ili nisko obrazovanje ili loš karakter čoveka. Ti da mu pruži sve što imaš, a onda kaže ružno da je to bilo šta ružno da kaže, mislim da
treba to polako da se menja kod nas u našem društvu i treba da se poštuje onaj ko ti je stvarno i dušu i telo oružio. I evo, polako smo došli do kraja emisije. Ukoliko naravno želite da pogledate i reprizno izdanje, znate dobro termine, a emisije od proteklih nedelja možete pogledati na našem YouTube kanalu youtube.com/Biljana za vas. Do sledeće nedelje, doviđenja i prijetno.